Ovo su, kao što je Slaviša rekao, dve mere od četiri koje finansiramo. Ukupne mere, novac koji smo izdvojili 16,5 miliona dinara. Ove dve mere su dale dobre efekte u prošlosti i ja se nadam da će tako biti i nadalje. Posebno mera koja omogućava da ljudima koji su završili neku vrstu i stekli neko obrazovanje, pružimo šansu da obave pripravnički staž i da polože stručni ispit i pripravnički staž. Dakle, za program stručne prakse na konkurs se javilo 55 poslodavaca koji su iskazali potrebu sa 79 lica, a naša odluka je da odobrimo sredstva za 22 poslodavca, 7 privatnih poslodavaca i 15 javnih institucija, gde će biti angažovano 30 volontera pripravnika. I to 21 sa visokom stručnom spremom, 5 sa srednjom stručnom spremom i 4 sa višom stručnom spremom. Kao što znate, u zavisnosti od stručne spreme, praksa traje 12, 9, odnosno 6 meseci, a nadoknada je 20, 18, odnosno 16.000 dinara. Zdravstveno osiguranje je takođe pokriveno, kao i troškovi polaganja stručnog, odnosno pripravničkog ispita za sva lica. Što se tiče programa javnih radova, imali smo možda manje interesovanja od očekivanog i moje mišljenje za razliku u nedelju ne toliko kvalitetnih projekata kao ranije. Ne znam šta je razlog, ali ovo je istovremeno i poziv nevladinim organizacijama, mesnim zajednicama da konkurišu i da koriste ova sredstva. Zbog toga je verovatno i visok stepen odobrenih projekata. Od 19 projekata javnih radova doneta odluka da se finansira i podrži njih 16. Na njima će biti angažovano 42 nezaposlena lica sa evidencije nacionalne službe, koje će primati mesečnu nadoknadu od 20.000 dinara. 7 projekata će biti realizovano u selima, a 9 u gradskim mesnim zajednicama. Ovim merama i merama koje ste imali prilike da pre nekog izvesnog vremena prisustvujete, 102 lica će dobiti podršku od grada za privremeno ili trajno zapošljavanje. Ja vam želim pre svega vama da iskoristite priliku za stručno usavršavanje i da posle ovoga zaista preraste pripravnički staž u krajnji radni odnos, jer nama su potrebni mladi i kvalitetni ljudi, nadam se i čitavoj zajednici i kao što je Nenad rekao, nadam se da će i prestati zabrana zapošljavanja koja već na snazi dosta dugo i koja nama pravi probleme da menjamo strukturu i podmlađujemo kadrove u našim javnim preduzećima i lokalnim samoupravama.